Allora, io non vedo.
Vidi. Amo te ljubor, ti si mi ja posao jedan. Čekaj se, 10-9. Da. 10-9. Ali igrat ćemo po jednu. Ne možemo. 10-9, još jednu. Još jednu. Ja. Ne reš, još ne reš. Da, ti imaš pravo na sve. To, pale! Sad je da. Sad pet. Okej. Sad je da bio. Uče da kada uzeti. Sad je u tomu. Jedno. Jeli svi tri dobili? Jesi, jedan. Sad 1-1. Ništa ti počeo. Ti hoćeš da se gubi. Ne. Ko je izgubio sad? Ti si počeo, ovaj se treći set. Ali igramo taj koji izgubi, znaš. Uvijek gubiti i početi da sebe. Bravo, bravo. Zašto je su došli? Ajde. Ja sam hodao da se zagrebio sa nekim kolicom s pojma nema. Ja sam se zagrebio kako sam pojma nema. Kako se nije kad se igrali se vrati ljudi, početi bilo. Ovako je ti se namešio. Oj, svi. Samo igrati. Mi smo prošli za zagrijavanje. Kako? Jo, to je super, to je samo vas. To je se počinilo. Četiri. Ja! Sine, evo te mene si promašao loptu i perfektno gubi. Ne, prošao je šta, svakom još. Ne možeš da te promašao i tako je. Ne može biti se gleda. Opa, evo što je. U zadnji. Može, sad zapim. Ovo se čarčač, ovo je 100 loptica. Si vidio, ovo su 100 loptica i samo se spusti dole. Ne možeš da... Pato mora više da gleda. Evo te ispod dela da je kreći. Imate... Čunu. Evo. Kada se nešto staviti, će Mi smo stavili pogrešno. Da se ne smatraju gdje strašno. Oni su imali cigan, to je 4-3, ne, 7-3, 7-3 da možda.
Poštovno. Ajde, dobro, daj nam da radi. Glasa za ti povedi. Glasa je to. Glasa je to. Ovaj ton glasa. Zašto imamo zadržati da ali ne krivi, ti si sam. A? Što? Da je što zaslužio, a? A posle one pobjede. Dobro, slabo, da. Nije neki bio otpor ovdje, tako ja sam reći šta je dužno. Mi se trebali negdje slikati kale ovdje, da budemo oko stola. Ne, stvarno, Sada. evo istorija se treba. Sad ćemo stavimo dalje i nas sliti slobodno. Ne da nam dobivu, ali od s ove strane malo je ljepši ambijent. A ovo moramo da snimimo ovaj. Ja, kao što je? Evo običite povod oko stola da se vidi to. Ko je pobjedio? Ti su se vidio? Vidi? Sin. Evo ovako, ćemo treći mjesto. Ajde. Hvala, hvala. Aplauz. Imenjače, gledaj, a? Vidi dobro. Bog ti je guzavit malo nekad vikenda. Posljednji prošlo da ima. Jelvić, Najbolji ima. da mu pozdravim i dalje. Sličamo. A ja, Aj sad mi treći. vikendom, Tamo treći stanku. vikendom mogu iznaditi. Da sam bio u tvojoj grupi.